i veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. U ovoj epizodi, kao što ste vidjeli i po naslovu i po thumbnailu, vjerojatno ste vidjeli, ću vam pokazati kako da napravite prelepu modernu kuću u Minecraftu. Pa da krenemo. Znači, treba će vam ovo što god da je black stained, ne znam ja, treba će vam kvarc i to je to. I da, naravno, bez tako se ne može, vrata, pa znate vi sve to. Ajde da krenemo. Znači, da ovoga napravite oblik 5x5. Znači, idemo 1, 2, 3, 4, 5. Sada idemo u stranu 1, 2, 3, 4, 5. I tako spojimo, samo što ovdje dodate jedan blok. To. Sada dižete gore za 4. Znači, tako. Dižete gore za 4, mislim, ovako. Trebalo bi valjda tako nešto, ne znam. Ja sam da udaram u glavu, dobro, udaram. Znači, to je to. Sada samo što trebate da spojite, a malo mi teže to da radim, ali nema veze, ajde, radit ću sve za vas. Inače, ljudi, ova kuća mnogo lepše izgleda na novim verzijama, ali nema veze, može i ova verzija. I ova verzija je lepa. Znači, tu napravite jedan prozorčić, tako. Ovo se stula popunite, znači. Zato što niko vas ne bi volio da gleda dok spavate. Ajde, ovaj prozor pa nekako može da se podnese. Ali već onoliki prozor, ne. Znači, za ovu kuću treba da došlo vreme. Jako je mala, znači jako je premala, ali nema veze, ipak u kući može se živjeti. Znači, sada, samo trenutak, ovako, okružite kvarc blokom. Tako. I kada stignete do ovdje, tu stanete. Ne, i dalje uzete kvarc blok. Samo što za jedan blok ovako. I sad ovdje napravite jednostavno kuću. Mislim, nije kuću, nego sobu, tako da kažem. I sada vi naravno to u visinu. Znači 1, 2, 3. Tako za 3 dižete gore. Mislim, vi sve to znate, normalno da moramo za 3 da bi ne bi darali u glavu. I obavezno uzete birch drvo, ja sam ga sad zaboravio, ne znam ja zašto, ali eto, tupav sam. I vi ljudi, nadam se da ćete bolje graditi od mene. Vidite da sam ja mnogo tupavlik. Znači, sve popunite kvarc blokovima, čisto da vas ne vidi niko, razumete? Znači, sve. Eto, ljudi, ja sam to popunio. Znači, to bi trebalo ovako da izgleda. Sada vi možete, a i ne morate, ovo sada da okružite ovim blokovima, kvarc. To okružite ovim blokama i ne morate, ali ja hoću zašto je mnogo lepše, realno. I bukvalno samo ovako spojite. Ne, jednostavno blok. I ljudi, to je to. I to bi trebalo ovako da izgleda. Da. Ovdje probušite sa prozore, znači i sa jedne i s druge. Zatim da sam ja to isto radio, jesam, super. I naravno tu postavljate glas, logično, šta ćete drugo nego glas, ba glas. Tako, odlično. Sad se pitate kako da uđemo u kuću. Pa lepo, treba će ti. Ovdje, znači, morate da izbušite ruku, znači, i da treba 2 vrata, tada. Treba će 2 i ajde ovdje da osvetli. Kad smo već tu. I kad smo tu, već da postavimo i ovaj plus paint. Tako, znači, to ste završili. Sada vi nemojte da budete debil ko ja, da ste zaboravili da ste birch drvo, okej? Znači, ako spite od koga imam skin, bukvalno svoj, napravio sam ga GG, opet.
Meni se ide skin, odličan je. I samo to što nije kopija youtubera, pošto znate da svi neki youtuberi koriste zajednički skin. Na primjer, eto, zapratio sam nekog klika na YouTube. Ne znam, mislim da je on mene zapratio i koristi skin od Joga Fall TV. Znači, WTF. Ajde ono kad igraš za drugare, pa ajde. Ali ti ga koristiš u videu, liče u videu. Vjerojatno pitate kako da se penjam gore. Pa, lepo ste me pitali. Znači, idete ovako, podelite ovo za 2 bloka. Morate. Uđite u vašu sobicu ili ti, ne znam ja šta, u vašu kućicu, bolje rečeno. I izbušite ovdje za 1 blok. Sad se pitate, pa zašto stani, brate, zašto? Mislim, WTF, okej, zašto? Gledajte, da bi čim ovo bili na ulazu u kuću. I to je tako, jedno. I sada vidite, sada vi odaberite pod. Znači, naravno, ovaj pod, zato što je mnogo 300 puta lepši. Znači, plafon morate također to uradite, ali sada to zavisi do vas. Znači, zavisi do vas kakvi ste, da li možete uopšte krov, mada na ovoj kući bukvalno nepotreban krov. Ako mi verujete, znači da je krov nepotreban. Znači, krov je nepotreban, ali možete ga dati radi fore. Izvinite ako me čujete bukvalno polako, zašto ne smijem ljudi glasno da pričam. Sada se pitate zašto WTF, pričaj glasnije. Ljudi ne smem, jedno koji ste malo da dobližim fon, ali malo ću teže da kradim, ali nema veze. To me neće sprečiti. I sad možete, a i ne morate. Znači, sada bukvalno možete i ne morate. Samo trenutak da pređete ovako preko cele kuće, ali to znači do vas. Može nekom to izgleda ružno, meni kako god. Bitno mi je da mi kuća lepša. I uglavnom to bi trebalo ovako nekako da izgleda. Da, to je to. Znači, ova kuća je bukvalno samo za preživljavanje. Dobro, ovo je stvarno kuća baš i nije samo za preživljavanje, zašto je mnogo teško napraviti ovu kuću, zašto vam treba ova glina. A znate da sami to zovu glinu? Treba malo truda, ajde od drveta što su s njimi prvi, drugi, ne znam, valjda. Ajde to, vrate, laganeze, ali već ova nije toliko laganeze, ipak za nju treba malo mučenja. Kako bi se reklo? Tako bi se reklo, pa kako bi se reklo? Sad ako hoćete, a i ne morate, bukvalno opet to kažem, možete da napravite neku mini terasu, a možete i ne morate. Evo opet ću to da kažem, zato što je do vas, znači to je do vas, to nije to do mene. Ali ja ću napraviti kako god bilo, želim lepu kuću. Da. I naravno to popunite glass paneom jer vam je kuća moderna. Znači ovo je bogataška kuća. I znači bukvalno samo spojite ovaj kraj i to je to. Ljudi, vaša kućica je gotova. Ona ovako izgleda. Mada sada to stvarno zavisi do vas. Ako želite da promenite ovdje pod ili ne želite, ja želim. Zato što mnogo će lepše to izgleda i efikasnije i logično. Znači, tu da ću ga promeniti. Inače, ako gledate sa onaj X ići, verujte mi, mnogo teže onda vam bude. Ako gledate na kompu, onda lakše. Ali ako igrate Minecraft Pocket Edition i ako plus igrate sa centra, premestite se na ovo. Mnogo je lakše, 300 puta lakše. Sada bukvalno ovdje postavljate plank. Mada ne morate plank, možete ko hoćete blok, ali meni se sviđa plank ovaj. Uopšte nije loš. I inače, pišite u komentarima da li želite da igram na verziju 1.14, ne, na 1.16 ili želite ovu verziju ovako, mada bolje ova verzija. Po meni lakše mi je da gradim na ovoj verziji. Samo tu još postavim blok i to je to. I obukom samo ugradite staklom. Kao što i to, ja mislim da ovdje možete izaći da može, ali nema veze. Vi možete
slep tu da dodate. Čisto onako da ne možete da odskočite od kuće. Evo, od ljudi kuća vam trenutno ovako izgleda. Znači, vi tu možete da dekorišete koliko želite, ali ja vam preporučujem da ništa bukvalno ne dirate. Jedno ako stvarno želite još malo nešto da je dekorišete, postavite ovo ovako. Ne. To je to, po meni. Tu samo postavimo ta torča. Ovdje ko ćete postavljate bakle do kuće, mislim. Postavljate da se ne stvaraju mobovi, a sad vi kako hoćete, ok? To je isto na vama. Da li želite da postavljate bakle, to je na vama. Nije do mene. To je to. Ljudi i zvanično kuće vam je sređeno. Što mogu drugo da kažem. Ljudi, a sada dođemo unutra i da dekoriramo. Mada vi hoćete dekorište ovako, a ja ne znam da li ću dekorirati, ali možete bukvalno malo nešto da dekorirate. Tipa uzete, sad da nađem to, evo kao, ovo je oak wood, ovo je stepenice neke i uzete ogradicu, milenicu i bukvalno samo ovako ređete. Ali to vam je za neke malo manje prozorčiće, ali može novi. Ništa vam neće faliti, evo. To je to, baš lepo, realno. I čak možete da uzete flower pot i malo cveća. I to ovako da stavite i da postavite. I kućica mnogo lepše kada. I naravno možete još jednu dekoraciju baciti. To je malo livsa oko kuće, čisto ono malo da se nešto vari. Razumite što ću da kažem, pošto jako mucam, ne znam šta mi je. Čisto ono malo da dekorirate kuću, možete čak i ovdje, mada, pa ne izgleda loše. Da, slobodno možete i ovdje, a to je sad do vas. I šta drugo da vam kažem osim vreme za dekoraciju. Sada dekoraciju ću na vas staviti. Možete dekorirate kuću kod želite. Ja ću samo da prespavam na časkom pošto noće. Da mi se ne stvaraju mobovi da mi ne raznesu u moju kućicu vrate. Ljudi, sada se batam na dekoriranje, tako da vidimo se kada dekoriram kućicu. I ljudi, kao što vidite, ja sam dekoraciju završio. Samo ljudi, trenutak, pošto sam vidio da sam ovdje nešto malo zezno, malo pre sam malo zezno i sada to popravljam. Lično sam srušio, pa ljudi, dekoracija je gotova. Pa da vam pokažem kako to izgleda. Kao što vidite, kuća ovako izgleda. Da, znači vidjeli ste celu kuću. Sad vam pokažem kako izgleda iznutra. Znači, ovo je dvorište, mini neko. Znači, ovdje vam je chest, crafting table, ovo ono. A gore, znači ovdje kao što vidite imate ovo za sezanje. A gore na spratu vam se nalazi krevet. Ova je baš lepa biljka, svetlo gore. I zadnja stvar je ovo. Za sedanje, kao terasa. I ljudi, nas da se svidla ova kuća. Ako jeste, ostavite like i sub, ali da ljudi moji, vidimo se. Boss.